Zdravo i dobrodošli na kanal Večne mladosti. Danas ćemo se uputiti na putovanje ka skladu vaše svesti i pronalasku unutrašnjeg mira. Sklad svesti nije samo pojam, to je stvarnost koju možete živjeti svakog dana. Zaronimo zajedno u dubine učenja doktora Grigorija Grabovoja da bismo otkrili kako. Ovo nije samo put ka miru, ovo je put ka otkrivanju vašeg istinskog bića. Počnimo. Moje ime je Svetlana Novak, prenosim vam znanja o večnom životu i večnom razvoju, kao i načinu brze strukturizacije svesti za srećan i ispunjen život. Radimo učenje doktora Grigorija Grabovoja. Naša današnja tema je skladan razvoj svesti, put ka unutrašnjem miru. Radimo citate iz autorskog seminara 67, učenje o duši. Grabovoj kaže, ako fizičko telo jedinoga Boga izgrađuje stvarnost, dovoljno je razviti dušu na nivo realizacije stvarnosti u pravcu norme, u pravcu fizičkog tela jedinog Boga i ljudi će vaskrsnuti. Dobija se da je dejstvo upravljanja stremljenje ka fizičkom telu jedinog Boga. Bilo fizičkim telom, bilo dušom, to su izjednačeni principi, jer naša duša izgrađuje telo, telo je deo duše. Dakle, fizičko telo jedinog Boga izgrađuje celokupnu stvarnost za sve nas. Pošto nama treba stvarnost koja je idealna i koja je po normi Boga, znači mi treba da razvijemo dušu u pravcu norme, odnosno u pravcu fizičkog tela jedinoga Boga i da stremimo stalno ka Bogu. Postoji intelektualni nivo ćelije ili atoma molekula i to je veoma visoki intelektualni nivo. Ako uporedimo taj nivo sa fizičkim telom jedinog Boga, savršeno su vidljivi sledeći zakoni. Konkretno uzajemno dejstvo ćelije sa susednom ćelijom, odnosno sa susednim elementom stvarnosti. I svaka ćelija se može obnoviti, jer ima direktan kontakt sa Bogom, a ona je kod Boga neuništiva. Dakle, vidite, mi kad imamo skladan razvoj svesti, mi imamo i skladan razvoj ćelija i nikad se neće desiti da neka ćelija kaže ne, ja neću da radim u ime sklada ovog tela, hoću da imam neki svoj program drugi i da krene da metastazira, pa na kraju uništi i sebe i telo čoveka. Dakle, nama je itekako važno da se stalno približavamo fizičkom telu jedinoga Boga i dušom i našim fizičkim telom i da svaka naša ćelija bude svesna toga ne samo da služi nama, nego služi i fizičkom telu jedinog Boga, jer smo mi ćelije u telu Boga. Znači, Božje ćelije su neuništive i svaka ćelija naša treba da ima direktan kontakt sa Bogom, odnosno da osvesti da je i ona neuništiva. Bog se razvija skladno, a kao primer dr. Grabovoj daje sinusoidni sistem rada srca. Dovoljno je da unesemo ovaj sistem rada u svoju svest, a zatim da taj primer izvedemo u strukturu duše, kao što je moguće uvesti brojčani niz. Znači, mi možemo u strukturu duše i u svoju svest da uvedemo brojčani niz, recimo 514, podmlađivanje, ili 419, skraćeno, večno zdravo telo. Ovde dole sam prikazala jednu sliku za one koji možda eventualno još uvek ne znaju. Duša se nalazi u sredini naših grudi, ona daje informacije duhu, duh to prenosi u svest, a svest je kao četvorostrana piramida koja ide od naših ramena pa gore iznad glave i zlataste je boje. Dakle, mi ćemo sad ovaj sinusoidni sistem rada srca uvesti u svoju svest. Dakle, u ovo žuto što vidite na donjoj slici, a zatim da to izvedemo u strukturu duše. Znači, duša se nalazi u sredini naše grudi, jarko je plave boje, i u duši se nalazi bezbroj tih belih sferica, to su zadaci sa rešenjima. I sad ćemo ovde držati koncentraciju, onoliko koliko vi smatrate da je vama potrebno. Evo, možemo svi odvojiti 1 minut za to. Dakle, pogledajte
sinusoidni sistem rada srca se nalazi gore desno. Unećemo taj sistem rada u svoju svest, zatim u strukturu svoje duše i ostati u stanju mira 1 minut i posmatrati usklađivanje naše sa skladnim razvojem Boga, jer Bog se uvek razvija skladno. I onda i naše ćelije dobijaju taj impuls da i one skladno rade, a nama to jeste jako važno da bi nam telo bilo večno zdravo. A kod onih kod koji sad trenutno telo nije zdravo, da krene da se samo isceljuje. I dakle, ovu koncentraciju možete da držite bilo kad, ovu sliku da imate ispred sebe, da unesete, znači, taj sinusoidni sistem rada srca u svest i u dušu i da posmatrate šta se dešava. Upravljamo sada narednih 1 minut. Kome treba više da upravlja, zaustavite klip i upravljajte dušom. Radimo. Ovu tehnologiju možete praksati uvek i vremenski onoliko dugo koliko vi smatrate da treba i koliko vam prija. Ukoliko kad radite ovu tehnologiju iz početka imate trnce ili možda vrućinu ili neki nemir, onda sebe postavite u stub svetlosti jedinoga Boga i punite svoje telo belo-srebrnom večnom materijom i ući ćete u stanje mira. Zašto se ovo dešava? Prethodno što sam rekla, pa zbog toga što negativni programi iz DNK moraju konkretno da se udalje. Logika će shvatiti da je to udaljeno samo kada dobije jasno osjećanje od tela. I onda telo jasno osjećanjem, bol, trnci, vrućina, mravinjanje ispod kože ili nešto slično, kaže logici, ova tehnologija radi, logika kaže u redu i dalje možeš da upravljaš i da postižeš sve brže rezultate. Dakle, to se dešava možda samo iz početka kad krenete da radite, ali kasnije toga više nema jer vi već ulazite zaista na skladan put razvoja, sreće i uvek da postižete rezultate koji su vam potrebni. Skladan razvoj svesti je stalni proces buđenja, rasta i unutrašnjeg mira. Ono što sam danas podelila su koraci na stazi koja je jedinstvena za svakog od nas. Vaša putanja ka unutrašnjem miru je nova prilika da se povežete sa svojom unutrašnjom mudrošću. Zahvaljujem se svima koji su se pridružili danas i delili ovaj prostor sa mnom. Ako ste pronašli vrednost u onome što ste čuli, molim vas da lajkujete ovaj video, podelite ga sa onima za koje mislite da će im koristiti i pretplatite se na kanal ako to već niste učinili. Ostavite svoje misli, osjećanja i uvide u komentarima ispod. Vaša interakcija pomaže ne samo u širenju ovih znanja, već i u građanju zajednice čiji se članovi podržavaju i inspirišu. Nastavite da hodate svesno, sa srcem punim ljubavi i mira. Neka vas Bog vodi ka sreći i uspehu. Vidimo se u sledećem videu, a vi možete još i kliknuti i na zvonce. Ukoliko želite da dođete na obuke, možete se prijaviti na obuku Duša vodi, uspeh prati. Imate ovde link dole. Ovo će biti obuka od 5 meseci, temeljna
Dakle, proći ćemo sve seminare od doktora Grabovoje i dobili smo 10-ak novo prevedenih seminara u novembru koji nikada nisu do sada predavani. Dakle, imate 21 seminar o duši i 8 dodatnih seminara koji isto imaju delove o duši. Imate individualne treninge 1:1, to je ukupno 21 sesija i praksu od 105 dana. Radit ćemo 5 dana u nedelji, 5 meseci, vikende ćemo imati slobodne, imat ćete mentorski rad sa grupom i pojedinačno i dostupnost mentora bukvalno 24 sata na dan tokom tih 5 meseci. Dakle, link je ovde, imate ga ispod ovoga klipa i možete pogledati na sajtu šta ova ponuda sadrži. Obuka broj 2. Na jednoj platformi je uspeh 100%, imate više od 40 seminara u koncentrovanom i jasnom vidu, 30 seminara, svaki traje oko sat vremena ili manje, i imate 10 dugih seminara koji traju od 4 sata, 5, 6 i više sati. Imate i ogromne bonuse i sve to po jednoj ceni od 29.000 dinara ili 250 eura. Link je ovde, a imate ga ispod ovoga klipa. Koja je razlika između obuke 1 i obuke 2? Obuka 2, tu su vam seminari snimljeni i nemate direktan kontakt i rad uživo i rad u grupama i rad sa trenerom 1:1. Međutim, ova obuka je izuzetno korisna, ova obuka broj 2, jer to je bukvalno koncentrat znanja i svih dela doktora Grabovoja za 15 godina mog rada i učenja ove materije. Inače, mogu vam reći da skoro sve seminare sam snimila ponovo i zaista ćete imati kvalitetan materijal. Nije lako snimiti toliko seminara, ja sam ih već do sada snimila 40, dakle bit će daleko više od 40, a vi možete da pratite odatle teme koje vas zanimaju ili jednostavno da oslušate sve i da strukturirate svoju svest u veoma kratkom roku, a strukturizacija svesti znači da već ćete znati da upravljate i da postižete brze rezultate. Želim vam da vaše telo bude zdravo, vaša duša čista i vaša svest božanska. S ljubavlju vam je govorila Svetlana Novak iz Beograda. Možete vidjeti šta ima na našem sajtu www.večnomladost1489999.com, a knjige i seminare kupujete na +381 60 725 2929. Budite večni i budite srećni, poljubac svima.